Mi smo na ovim prostorima generalno u situaciji, kad se već spomenuo, nikad ne znaš koji je u kojoj, a mislim da bi možda bolja situacija bila da je ono što je igrano na TV ekranima bila realnost, pa da si ti potencijalno bio ministar, a Manda premijer. Da, da, da. Pa, da, kako ti si se dobro spremio, ja sam to sve i već malte ne zaboravio, ali ja Mandu pamtim kao jednog ozbiljnog umetnika i moj prijatelj. Ja sam, kad sam imao tu neku operaciju, pa, polu zeznutu ili zeznutu, skroz, i ja sam bio, već izašao iz te sale, već sam bio u sobi 2-3 dana. I ja nikad neću zaboraviti Mandin izraz lica kad je uleteo u tu sobu, jer su to nešto novinari krenuli da dolaze, pa su stavljali neke obezbeđenje ispred vrata, pa a bez veze. Glupa stvari. Ali je ovo priča o Mandi, ne o meni. Ja sad tu vraćam se polako ovoj sebi i on baltene nogom razvaljuje vrata i kaže, gde si bre ti, piču mater, tražio sam te na VMA, ja sam bio u kliničkom centru. I on kaže, sin me vozi u krug, gde si? Što mi nisi javio sad, on je bio vrlo, vrlo brižan prema bar meni, sad ja ne znam, prema drugima, ne. Ja uvek o ljudima pričam iz sopstvenog iskustva. I kad sam se vratio posle mesec dana u tu čuvenu predstavu Lita iznad Kukovića gnezda, Beogradskog dramskog pozorišta, gde igraju Bijela, Manda igraju Veliki Ulog, ja igram, mislim da je to prekretnica u mom životu, ta uloga, u tom životu glumca. I oni su na kraju, ja se vratio posle mesec dana, što je bilo malo iznenađujuće. Ali ja sam imao tu energiju da sam morao da se vratim. Jednostavno, nemam... Ne znam, pošto je to neki po stomaku rez, tu veliki, pa su tu bili flasteri, pa su tu bili... Bilo je naporno. I onda su oni mene... Publika je cela ustala, puna ta sala Beogradskog dramskog. I onda su oni mene, Bijela i on,